ja teško podnosim bol, ja nisam kriva za to. Jelena Gerbet zadovoljna je uspehom koji je imala u prošloj godini, ali kao i do sada bila je skromna po pitanju želja za ovu godinu. Što se tiče prethodne godine, šta znam, ponosna sam na sebe, generalno na to što sam postigla do sada, da plivam ovako, da kažem, u tom estradnom nebu. Tu sam neka zlata sredina, održavam se i to mi je onako baš drago. Izuzeći eto porodicu, decu, što se tiče eto posla, to mogu da kažem da sam baš onako zadovoljna. Jedan snimak iz hotela njene koleginice Aleksandre Bursać izazvao je pravu pometnju, jer je ispod videa pisalo treća sreća, pa su mnogi pomislili da se ponovo pomirila sa bivšim suprugom. Ne, bile smo u Italiji, a ne znam koja treća sreća, ja to... Dva puta sa istim mužem, pa sad i treći put. Da, ne, ne znam šta je to bilo, ja to ispustila sam. Koliko joj prijaju šale kolega na njen račun i da li voli da se i sama tako šali? Ja jako volim da se šalim na svoj račun, više nego na tuđi, jer ne znam kako će ko da shvatim, malo bolestan smisao za humor. Možda bi se neko i naljutio, ali ja to obožavam. Tako da prvenstveno ja krećem na svoj račun, pa onda ko voli nek nastavi. Samo tebe volela sam i nikada drugog neću. Mnogi pevači uz svoje pevanje na nastupima imaju deo koji bi mogao da se nazove mini stand-up, a ona slovi za jednu od duhovitijih pevačica. Slaba sam što se toga tiče, iskreno moram da priznam, jer ja sam se orijentisala na privatne veselja, tako da skoro sam radila baš 2-3 kluba. Nekako sam ispala iz štose, iz kondicije, svega toga, snađem se, ali mislim da mi je komunikacija sa publikom što se toga tiče malo slabija, ali vratit ću se ja brzo, Bože moj. Mnogi kažu da vole da su u njenom društvu, jer je uvek zabavna. Pa ne znam, valjda me tako ta energija i kolege povuku koga dugo znam i to stis ta energija, kako ti kreneš, onda ja uzvratim. Još sam i luđa, suzdržavam se, dosta me upravo ne bi pogrešno shvatili, jer umem da preteram. Kada se nađe sa Peručicom, Milošem Brkićem i Dragicom Zlatić, tada nastaje pravi show program. Jeste, ludnica, evo i Marina Stankić, sada Mira Aleksić, isto ne biste verovali za nju koliko je ona isto duhovita i opičena, da kažem. Tako da volim da se družim generalno. Jako mi je žao, sad sam i sa Biljom Sečvanić komentarisala, da koliko nemamo vremena i samo tako od snimanja do snimanja, ali uvek se rado ispričamo i izšalimo. Ruže cvetaju samo pesmama, kao sve laži na tvojim usnama. Stalno najavljuje nove kavere i to joj ide od ruke, ali i konačno novu pesmu. Ali radila sam stvarno i za Božić bi trebali da izađu kaveri 8 pesama za Hit radio. Kad sam snimala emisiju Nikad nije kasno, Žika me je ostavio emisiju, snimili smo još 6 pesama i sledeći vikend bi trebala da uđem u studio kod Raleta, konačno onu pesmu dugo najavljivano da odradimo, tako da non stop se nešto radi. Znači, ubedili su je da snimi nešto potpuno drugačije. Ne, nego sam ja njih ubedila da snimimo, jer se nikom ne sviđa samo meni. Ali do sad? Ne, do sada su imali ljudi uticaj na mene, a sad sam rešila da budem... Ako ja pokvarim, ja sam i to je to. Nek ja budem kriva. Koja od pesama koje je snimila joj se najviše isplatila? Pa najviše su mi se isplatili u suštini kaveri, koja sam radila za Hit radio sa orkestrom Marka Đukića, tako da smo ponovili sada tu saradnju, to je upravo to što sam malo pre najavila oko Božića što će da izađe. U pesmi barem